Kako mogu da se jave na razgovor, izvinite? To trebalo mi konkretne podatke. Ja vam sad delim informaciju sa vama, a sve ostalo ćemo detalje da vidimo kasnije na koji način šta je. Oni, ono što su po sada, prva nedelja oktobra bi trebali da dođu, jedno tri člana i završi intervjue sa njima. Vratno će to biti sala gradskog veća u gradu da bi to mogli da uradimo. Pri tome, ja ne bih želeo da učestvujem u tome, jer svako ko sutradan se javi na intervju, ne dođe do posla, ispaće da sam ja kriv, da ja vršim selekciju, što nikada nije bilo, što su oni dokaze, evo, to je vlasnik firme, nikada nije bila selekcija niti s naše strane, nego jednostavno preko Nacionalne službe za zapošljavanje, koja je jedina institucija koja je zadužena da tako nešto uradi. Ali ja vam kažem, ljudi, glavni problem, problem nezaposlenosti sigurno rešavamo i već smo na dobrom putu da rešimo. Ako odbijete ljude sa osnovnom školom, ima ih mnogo. Ako odbijete ljude koji se bave ozbiljno poljoprivrednom proizvodnjom, a ima ih po mojoj proceni od 3 do 5.000, a vode se ako nezaposleni, mi smo već sada sveli broj nezaposlenih na 10.000. Ako znate da je fabrika koja je u blizini džinci, koja je kompletno spremna sa svim upotrebnim dozvolama, čeka se odluka vlade o pomoći u kom pravcu će ide, koliko će plaćati zakup, to su dogovori koji oni rade, ja im se to ne mešam. Ako čekamo da ćemo oktobra meseca otvoriti i Juru i otvoriti Aptiv, britansku kompaniju, gde već imate 50 osoba koje svakodnevno rade na kompjuteru jer pripremaju teren. A kako su to ozbiljne proizvodnje, dovoljno govori podatak da američka kompanija koja je došla da prati takvu kompaniju, već je rekla da prve dve godine ne kupuje proizvode zato što treba najmanje dve godine da se proizvodi u jednoj fabrici da bi proizvod išli na američko tržište, što znači da treba da imate veliki ekonomski potencijal da s drugim fabrikama pokrivate dve godine rad ove fabrike u Leskovcu. I kada neko očekuje lako rešenje, laka rešenja ne postoje. Samo dug, naporan, jak rad i poput firme kao što je naša uvaženog domaćina Grka iz prijateljske zemlje, koje širi proizvodnju i koja evo 2013. do 2018. 5 godine, mogu slobodno da kažem, već jedna firma velika, nije ni malo preduzeće, nije ni srednje preduzeće, već ozbiljno preduzeće sa tendencijom da svake godine se širi sve više i više. Ja vam čestitam na dosadašnjim rezultatima i siguran sam da ćete još bolje rezultate postići u budućnosti. I hvala vam za sve što činite za naše sugrađane. Kao i prošli put kad sam bio iskreno rečeno, nisam bio zadovoljan ambijentom i uslovima rada, nisam bio u prisustvu novinara, ali sam došao mnogo puta ja dođem. Ali sve ono što smo dogovorili tada, vi ste sad ispunili i ja vam još jednom zahvaljujem na tome. Hvala.